koje ćeš, ajde ti izaberi. Koje ćeš, ajde. Ajde. Izaberi. Koje ćeš? To. Ajde, čekaj. Evo, izvoli. Izvoli. Ajde, sad. Udari mene. Ajde. Da vidim. A, pobedio sam te. Ajde, ja tebe. Sada okreni. Ovako. Tako. A, pobedio sam te. Ja sam da tako se pojede. Pobedio sam te, lepo stavi. Bravo. To, ajde to. Ajde. A, pobedio sam te opet. Kreni drugu stranu. Kakav je, vrati, neće da te pusti. Ajde, sad ovde ovako. Ovako, ajde, 3, 4, sad. Pobedio si me. Pobedio si me. 25. Ajde. Bravo, majstore. Evo, pušta. Ajde, evo, ja ću prvo sam repu stavio. Ajde, loptica, gde ti je? Oooo, daj drugu stranu, daj guzim. Gde ti loptiću izgubi? Uuu, gde ti uzu loptiću? Ajde, dobro, pobedio sam, daj, pobedio sam. Ajde, jednu stranu, ajde, imam jednu stranu. Ajde, jedan, baci u košu, baci u košu. Ajde, bravo! Sve će oblak, ajde. Ne, pobjede, dosta. Ostaje na rukama. Opet udariš ovdje. Ajde, opet. Ajde. Eee! Jo,
Ove, baci pet žrtve. Bravo. Evo, mogu ja tebi ovo jaje da poklonim. Može, kako se kaže? Ne treba ti to, to. Onda ću ja ovo. Dobro, daj šefu to. Šef je pobedio. Hoćeš ti ovo ili ovo, koje ćeš? To pa. Normalno. Važi.